Dobroveče, poštovani gledalci. Ja sam Goran Sultanović, a ovo je emisija Veče, vino i pijanino, u kojoj vam u goste dovodim obično neke svoje prijatelje, drugare, ali i ljude koji, po mojoj proceni, svojim radom i kvalitetom svoga rada su ostavili traga u vremenu u kome živimo. Moja večerašnja gošća je glumica koju uopšte ne treba predstavljati. Ja pravim jedan malo duži uvod namerno da bi vas držao na izvesnosti, zato što hoću da kažem da je to velika glumica, možda jedna od najvećih živih glumica danas, dama i jedna od retkih ljudi koji kada sam ja počinjao, ona je bila velika zvezda, se prema meni ponašala kao prema sebi ravnom, ja i to nikad neću zaboraviti. Moje vaše večerašnje gošće je Ružica Sokić. Slušaj, tako si me nahvalio da prosto... Nije to ništa, tek ću te nahvali. Ružo. E, dragi moj gore, ajde, uzdravljam. Veliko ti hvala što si odvojila vreme i došla da popijemo malo piće. Ti nemoj piti, pošto znam da ovo piće utiče na tebe. Da. Ti samo reda radi. Ja onako mogu da pomirišem. To nije to parfum, to je ipak vino. Probaj malo. Ajde malo. Eto, uzdravljam. Da. Drago mi je, eto, drago mi je da smo se bar sreli za ovim stolom. Žao mi je što nismo u nekim predstavama u kojima smo bili. Dobro, nismo se videli odavno od bombardovanja, tako? Da, da, da. Ti si pobegao od bombi. Ja sam pobegao od bombi. I to jeste. Pobegao sam od bombi i pored generalštaba, evo ga da me pogode, tamo me nisu gađali. Da, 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 da. Ružo, da te pitam, kako ti se čini, ovo te pitam tendencijozno, ovaj ambijent? Pa jako je lepo, baš je lepo, onako intimno, baš je onako inspirativno i verovatno da je i tvoj stil, jer ja toliko sam zauzeta bila, nisam uhvatila tvoje emisije, a inače nisam mogla art nikako da uhvatim i sad smo naši konačno tu kablovsku televiziju, pa možemo... Odlično, ti si jedna od redkih mojih gošći koji nije gledala ovo emisiju, to je dobro, to je dobro. Nemam nikakve predrasude da bih posumnjala da to nije fantastično. Sem mene kao domaćina. Art jednostavno nisam mogla da uhvatim, nisam ga imala na svom TV ekranu. Ovo te pitam, rekao sam tendencije iz određenih razloga, pošto prva neka veća popularnost, zapravo ja nisam u to vreme pratio tako teatar i pozorište, a o tome ćemo popričati, je bila ti čuveni, uglavnom tekstovi Ace Popovića, gde si ti jedan nadimak ono jedno vreme nosila, evo je žuta, koja se sve vezano za beogradski milje tih kafana koji su imali ovako karirane čaršafe. Evo vidiš ovde ima, hvala Bogu. Zato te pitam, da li Znaš šta, ja obožavam kafane. Ja sam najlepše i najsrećnije trenutke provodila u kafani, a nikad nisam pila ni pušila. Možeš da zamisliš? Neverovatno. Obožavala sam tu atmosferu opuštenosti. Obožavala sam kafanske pevačice. Pa sam u nekoliko predstava igrala sam i na televiziji sa najvećom ljubavlju te kafanske pevačice. A inače sam zaljubljena u čudo ljudskog glasa. Obožavam pesmu, obožavam onaj evergreen u ono vreme, jel ne smemo da pomenemo koje je to vreme bilo, ali mislim da je to vreme baš bilo divno, zlatno vreme. I zato ja kažem, kafana je nešto božanstveno i zavidim ljudima koji i danas sede u kafanama, mada su one prave kafane sve nestale. To je velika šteta, verovatno ima nekih budžaka gde se vi sastajete. Kazat će ljudi da sam te nagovorio, to je moja teza. Jako često pričam, uglavnom sa muškim delom ovih mojih gosti u beogradskim kafanama, ali je stvarno prosto neverovatno, ja nisam na to obraćao pažnju, da ti, eto, ne piješ, a da sa takvom veštinom si glumila to, dotako sam dno života, kako kaže pesma, te neke likove sa margine. Dobro, nisu padačice to bile, ali ja sam u kafani u svom elementu bila, to je nešto u meni.
Možda je to genetika, moj možda tata je voleo. Životu bila. Moguće. A inače, moj tata je bio kafanski čovjek, veliki bojem pre rata, naravno. Ali eto, da li sada postoje, baš te, hoću da te pitam, tako te divne kafane kojima se može da sedi, da se lumpuje, da se peva, da se sluša? Ne, preksinac sam bio na jednoj slavi gde smo pred kraj otvorili tu temu sa nekim mlađim ljudima. Beograd danas ima predivnih restorana, da, klubova, pizzerija, sve je to okej. Ali smo to pričali kako kafana više nema. Ne. Onih kafana kakvi mi pamtimo, i možda i ne treba da ih ima, meni lično fali, jer cela ta kultura boemije koju si ti dotakla, nije se u kafanu išlo radi pića, išlo se radi druženja, radi upoznavanja ljudi, i takvih kafana kod mene u kraju na Krstu, ne znam, ima Mlava, ima Zorana, verovatno, pošto ne silazim u varoš, ima još poneka, ali sve te kafane su srušene. Pa to je, obećali su da će ih obnoviti, da međutim ne, sve je to priča. Sad ne znam šta je sa znakom pitanja, vidim da je naš kolega Pera Božović tamo potpisnik da su čuvali kafane od rušenja. Da, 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 ali znaš šta, ja mislim da je tad bilo ljubavi mnogo više i nije, ovo je loše vreme u kome, nažalost, mi smo sada. Nekako ljudi su se izmenili. A u kafani svi ljudi koji su sedeli nekako su se voleli. Nije bilo nekih negativnih emocija među ljudima. I zato je to lepo. Prebacuju mi da stalno bacam tu priču na nostalgiju. O čemu ću drugom u ovim godinama? Ja delim tvoje mišljenje. Ali vole i mladi. Oni obožavaju kad čuju te. Ali mislim da svaka generacija ima pravo na svoj užitak. Ja sam vrlo emotivno vezan za taj period beogradske boemije gde sam upoznao 80% ljudi koji su za mene bili velikani i nedodirljivi, ali sam ih upravo upoznao u kafanama. Pa da, tu se razgovaralo, sad se ne priča. Klinci uopšte jedno potpuno, ali sve svoje goste na početku ovih razgovora koji nemaju neku određenu temu, ni veliku želju za pretenzijom da ostavimo utisak na auditorijum. Počinjem sa tom pričom o detinjstvu, o mladosti, o maštanjima mojih gostiju, koji su sada veliki ljudi, uglavnom dokazani ljudi. Koja su njihova, zapravo tvoja maštanja i želje? Šta si ti kao devojčica u onom Beogradu, onakvom koji je neprepričljiv sada, za današnje ljude, o čemu si ti maštala, šta si ti htjela da budeš? Ja ću da, ja volim da budem iskrena. Ja, na primjer, uvek kažem ono što mislim i ne lažem. Ja sam bila nesrećno dete. A u tom strašnom vremenu u kome sam bila dete, ja sam maštala da pobegnem iz realnosti. Uvijek sam gledala tamo negde u neke zvezde. Odmah sam se uključila u te dramske sekcije. U trećoj ženskoj je bila jedna divna, ali to je već kasnije. Tako da sam ja nekom intuicijom krenula u jedan drugi život. Jer mi se ovaj nije dopadao. A vidiš kakav je to paradoks. Da sam ja, posle, kad sam već bila devojka i kad sam se i udala i tako, obožavala kafanu. Tu sam negde neke najlepše trenutke provodila, imala sam sreću da se družim sa velikim majstorima, naprimer to je bio Puba Stejić, Puba gitar, pa Tadić, Zoran Tadić, njegov sin je danas sa Šerbeđijom, on mu je glavni pratilac, sin od Tadića, Zorana. To je čudesno bilo. Mi smo sedeli, na primer, kod dva ribara po dva dana i dve noće. Sam bila maltene devojčica, negde ni 20 godina nisam imala, ali ja sam ih slušala, uživala, obožavala. Oni su svirali, pevali. Eto, to je nešto što je nekako se zalepilo za mene. A nikad nisam pila, nikad. Niti pila, ni pušila. To je čudo je. To je dokaz da alkohol nije neophodan da bi se održalo raspoloženje. E, još jedna stvar, meni je drago da s tobom mogu, zapravo ti si razlog
da se setimo jednog našeg kolege, velikog glumca, ja mogu da kažem, bez obzira što je mogu otac da mi bude, Milana Puzića, tvoj prvi pozorišni korac, i vidiš, ja sam to zapamtio iz neke priče, da li tvoje ili Puzine, pošto sam ja imao tu sreću da me primi za svoj sto i da odlazim kod njega u kući. I ne znam da li si mi ti pričali onda da u vreme tvojih nekih gimnazijskih dana, da ti on bio, nije to pionirski institut, to je vođa dramske sekcije, kako se kaže. Ne, ne, znaš šta je bilo, mi smo kao devojčice, odmah išla sam oko Crvenog krsta, tu sam muvala, iako sam stanovala u Bregalničkoj ulici. To je jako daleko, pa jako si stanovala. Pa kao daleko, znaš. Mi smo, ja sam sa svojom drugaricom Verom Pekezović išla, možda ono prvo kad se otvorilo Beogradsko dramsko i gledali smo Čkalju koji je tad više bio neki voditelj, neki showman, nego glumac, nije ni igrao, nego toliko je bio duhovit i smešan. I onda se oformilo to Beogradsko dramsko koje je naravno značajno bilo u onom trenutku za pozorišni život Beograda. I fenomenalni glumci, da počnemo ajde od Milana Puzića koji je bio toliko lep, to je za mene najlepši glumac do dana današnjeg, ja ne znam da je neko bio tako lep kao on, ne zna se šta je tako na njemu sve bilo lepo i divan glumac i divna osoba, unosno mesto, zanat gospođe Vorne, ja sam to, mi smo išli na svaku predstavu. Za lepe ljude kažu da su loši glumci, a Puze imao je veliki glumac i izgodan čovjek. Pa to su samo iz pakosti, kažu, ne znači da lepi ljudi nisu dobri glumci i da nisu, da, talentovani. I onda smo mi njega gledale, uzdisale, pratile, čak tamo gde je stanovao, pa virili, gledali, negde, ja mislim da je to bilo negde pri parteru nešto, nije bilo na spratu, tamo smo, kako smo pronašli, ja ne znam. Dobro, u to vreme su na krstu sve čatrlje bile, nije bilo velikih zgrada. Da, nešto, ne mogu tačno se setim, i ta emocija je ostala u meni, i onda se desi da je Puzić došao da vodi dramsku sekciju i u našu gimnaziju, treću žensku, i sećam se da sam ja dobila jednu ulogu u alternaciji, ali ja sam toliko bila zaljubljena u njega da sam bila grozna i naravno nisam igrala premijeru jer nisam znala za sebe. I posle kad smo se Puze i ja sreli kao profesionalci, glumci, kad sam ja to njemu pričala, on je mogao da veruje. Kako? Mi smo toliko njega obožavali, ja baš sam bila zaljubljena u njega. A posle, eto, smo dosta se sretali na televiziji. U pozorištu ne, jer smo bili u različitim pozorištima. Ali je ostao jedna topla, divna ličnost. I na moru, negde na Lombardi, na Korčuli, su oni i njegova porodica imali kuću. I tamo smo se družili. Tako divan, baš mi je onako ostao u srcu kao jedna divna i lepa uspomena. Jeste, jeste. I uvek volim da se setim nekih drugara. Da vidiš, ovo je lepa prilika. Dogod smo mi živi, žive i oni. I zato ih treba pominjati. Treba pominjati naše drugove koji su negde tamo. Vidiš, što te nikad nisam pitao. Ja mislim, je li tvoj prvi profesionalni angažman bio Telje 2012? Ja sam prvo bila u Beogradskom dramskom. Na krstu gore. Nešto malo, uspomena na dva ponedeljka. Kad sam našla sliku s Radom, što ne mogu sebe da prepoznam. Znaš kako, ja sam na klasi profesora Joce Kulundžića uvek igrala mame, babe mojih koleginica, jer Joce tako mene video. Kaže, ti ćeš biti najbolja glumica kada budeš igrala dobre mame. Ja još uvijek ne igram dobre, igram loše. I kad smo završili, normalno, one su dobile angažman, to su dve Rade, Rada Andrić i Rada Đuričin. One su igrale devojčice, ja sam igrala njihove bake. I onda ja sam malo i patila zbog toga, jer uvek su govorili, pa šta će, ona je karakterna glumica, šta da on ne može da igra sada mlade. I onda profesor mi je dao, kad se
fuzionisalo, pozorište na Terazijama. Ja sam odigrala nekoliko vrlo lepih uloga. Sećam se sa Brankom Mitić, sam nešto u alternaciji igrala, već sam i zaboravila kako se zvalo to. I sa Čkaljom sam dosta igrala na Terazijama. A gore sam igrala eto u režiji Stoje Jovanović i nekoliko tako uloga i onda me video Bojan Stupica kad sam zamenila Renatu Rumanski i tako sam upala u tu prvu ekipu Atelja 212 gde sam ostala. Interesantno, sad si me ponukala što kažu braće Hrvati. Ranije, pošto je to sad sve poskidano i pozorište nisu ona pozorište u kojima smo mi radili ti mnogo više od mene, ali tu su ranije postojale slike Atelje, ima danas slika u klubu, ali gore po krstu je svim hodnicima i onda sam video da su svi glumci koji nešto znače danas u Beogradu ili koji su dojuče značili, neverovatno prošli kroz to Beogradsko dramsko pozorište koje je tih 50-ih ili 60-ih godina bilo igralo avangardne tekstove, igralo prvi repertoar. To je revolucionarno. Ja se sećam Olivere Marković, Radeta, kad su oni bili Ljiljana Krstić, Ksenija Jovanović. To su bile veličanstvene predstave. Beogradsko dramsko je stvarno 10 godina prednjačilo. I onda se desi nešto. To je uvek sudbina pozorišta. 10 godina, ako preživi jedno pozorište, ono će živeti. Međutim, Beogradsko dramsko nije, zato što su glumci se rasturili. Jednostavno su se, Ljiljana je, ne znam, otišla u Narodno, čini mi se. Jeste, onda su te Jugoslovensko dramsko se pravilo i otišle. Da, onda Rade i Olivera isto su napustili pozorište. I tako da je se osula ta ekipa. Ali kaži mi danas, kako se osjećaš kao žena u punoj snazi, koja dan danas, pa ne, ali tebi, ti se možeš smejati, to nije, kažu ti sad hvališ svoje goste, ja s tobom privatno ne razgovaram ovako, ja se uglavnom zavitlava, ali na pristojan način, ali stvarno, mislim, pričali smo mi puno o Atelje, bio je ovdje i Pera Kralj, Gaga i Gorica i neke naše kolege, ali vidiš sad sedim prvi put sa legendom, sa ženom koja je učestvovala u stvaranju tog mita i legende, istinitog mita i legende Ateljeja 212, koja nije bila glumica koja iz prikrajka gledala stvaranje tog pozorišta, nego je ravnopravno učestvovala u tim nekim možda i najvećim predstavama Ateljeja 212. Ali ću ti reći nešto, znaš šta da oni kao pričaju, postoje naši sam klano, to je odvratno da kažem, ali neke interesne grupe, prosto tako da ih nazovem, i oni sad mogu da bagatelišu, da kažu ne treba se pojavljivati ovde, ne treba se onda pojavljivati. Oni samo priznaju jedno ili dva pozorišta u Beogradu, što je notorna glupost. Velika umetnost koja se rodila u Ateljeu 212, koja je tad imalo 212 stolica. Da, pa je po tome dobilo 212. Da, ne znam. To je prostor, veruj mi, nije veći od ovog podijuma bio. Tu su se velike predstave igrale. Evo, da počnemo od te Virginije Woolf. Mi smo igrali neposredno posle Njujorka tu predstavu. Mira Trajlović je to režirala. Ceo svet smo obišli sa tom predstavom. U Beogradu je ona u to vreme bila revolucionarna. Ja se sećam moj teča Vukić Mićović, koji je bio akademik, profesor univerziteta. Kad je to gledao, on je bio šokiran. Kakvi su to odnosi? Mislim, komad koji je bio i revolucionaran u onom suštinskom smislu i po sadržini i po svemu, pa Arsenik i stare čipke, pa i taj Kralj Bisa rodio spektakl, pa Nebojša Komadina koji je pravio spektakle, pa Jovan Batica Putnik koji je s nama radio predstave u ono vreme, to su 60. godine, kraj 60. ne smijem i da pomenem, takve eksperimente radio. Grotovski je posle 20 godina se pojavio na Bitefu sa tim rukopisom. Znači, mi smo imali čudesno pozorište u tom malom prostoru.
Prema tome, nema veze. I kod Brace Petkovića isto ja sam videla veličanstvene predstave. Igrali smo u krajnjoj liniji, jer smo igrali Janeza, tu se rodio Janez. U vreme bombardovanja. Bombardovanja, to je doživljaj, to se više, nadam se da se prekrštim, neće dogoditi. Nije bitno glamurozno mesto gde se igra. Važno je, umetnost može da bude, evo, i sad između nas dvoje umetnost, ako nas pođe. Da vas krene, Mikić. Da, mislim, da, krene, da, jer veđeš već... Pa nećeš, ne pa ne. Neću više, ne. Ne, popi slobodno šalim. Jer pođe, krene, eto, već sam pogrešila. Ali, mislim, to ja sam svedok. Ja sam baš svedok stvaranja Atelija 212, koje je isto... Svedok, ti si saučesnik. Da, jedan od učesnika zločina. Ne, nego hoću da kažem da je kao što je Beogradsko dramsko odigralo svoju suštinsku ulogu. Do 60. godine. Onda se to desilo sa Ateljeom. Odjedanput je došla jedna generacija. Tu je Ali Grudić za mene broj jedan bio, koji je u stvari taj pravi ton Ateljeu dao. On je kao da je bio neki engleski glumac sa tom blagom ironijom. Ujka je poput Cice Perović je bio ispred vremena u kome smo mi igrali. Absolutno, sa tom, ja sam imala sreću da dosta s njim igram, on mi je bio partner i te njegove oči, ta njegova blaga ironija, onako kako Englezi igraju Šekspira, hoću da kažem, tako je on igrao, nije bilo šmire, nije bilo ničega. I onda smo mi se poveli za tim, mi smo se oslobodili patetike. I stila igre koji je važio tada u Beogradu. Jeste, i onda smo mnogo igrali na televiziji, tad se rodila televizija. Napravit ćemo pauzu, tebi nećemo dosuditi. Nećete. A ja nisam popio, šalim se. Napravit ćemo pauzu, moramo zbog EPP-a, pa ćemo nastaviti ovaj razgovor. Dobro, ti meni došlo. Ajde, živim. Ajde, srce moje, živim bio. Žela ti meni. Poštovni gledalci, ovo je emisija Veče vino i pijanino i doveo sam vam u goste, mogu da kažem, moju drugaricu, Ružicu Sokić. Ružo, počeli smo tu priču s brda s dola i tako i treba. Ovo je jedna od retkih emisija i pričali smo o pozorištu tvog odrastanja. Pričala si o Ateljevu. Ja mislim, ili mi se tako čini, da ste vi i tvoja generacija glumaca, nažalost, mnogi naši drugari nisu više s nama, ali iskreno se nadam da ćemo jedan dan tamo gore ponovo sesti za isti sto. Da se nađemo. Da. Pored toga što je igrao te predstave koje ti kažeš da su bile avangardne u svakom pogledu, čini mi se da je Atelje rodonačelnik novog stila igre, bar na ovim, kad je u Beogradu, onda i u Srbiji, normalno. Pa jeste, mi smo nekako bili ista generacija, malte ne ista godišta, godinu, dve razlike. Onda smo mnogo igrali na televiziji. To je ono što donosi popularnost glumca. Jeste, i ne samo popularnost, nego i način igre. Onako, jednostavno smo igrali moderno, što se kaže, prirodno. Igrali smo i takav tekst. Mira je stvarno tu bila velika što je otvorila vrata domaćem autoru. To su se domaći pisci odmah našli. I onda normalno mi smo to igrali, kako da kažem, prirodno, tako da bi ljudi razumeli u čemu je to problem. Mi smo igrali i po neki savremeni, strani, avangardni tekst. Eto, to je bila i Virginia Woolf i da ne nabrajam dalje. Ali težište repertoara Atelja 212 je bio domaći autor i tu smo bili najbolji. Mi smo najbolje predstave uvek pravili na tekstovima domaćih pisaca. I Mira je naravno otvorila vrata Aci Popoviću, koji je u stvari, ja mislim, pisac koji još čeka svoje vreme. Jednostavno, on je išao ispred vremena. Naročito u tim njegovim komadima, kako ja zovem, poetskim komadima, sa jednom dramaturgijom koja je bila. Se sećam kad smo igrali taj Krmeći kaso, nama su se smejale kolege, čak i u Ateljevu, i rekao, jao, pa to je užasno, kako ćete, šta je to? Nisu razumeli, Nebojša Komadina. A tebe bije glas, izvini što te prekidam,
Tebe bije glas i ne samo da je to glasina, nego je to i istina, ali ja sam, zahvaljujući ovim reprizama televizijskih serija, emisija, drama, sad redovno ne propuštam taj trezor. Da si ti jedan od najboljih tumača tekstova Ace Popovića, za koga važi ta priča da treba dešifrovati. Ja sam par puta i prvi moj izlazak na scenu, ti se ne sećaš toga, je bio u Ateljeju 212, tekst Ace Popovića, Ljubi, ljubi, čini mi se da se tako zvalo. A igrali smo zajedno, Ace. A zar nije Aca režirao? Aca je to režirao i pozvao me Lastišan. Ali ja sam izašao iz tog komada, zato što je došla gospođa Trajlović sa flašom viski i rekla, a pa dobro, ajde, sad ćemo mi to. Ja i Vesna Pećanac smo trebali da se skinemo u jednom momentu, što je za to vreme bilo jeres. Ja nisam mogao... A sećaš da se Aca skinu? Aca se skinu i Bora Todorović je rekao, pa to nije ništa strašno, evo ja ću da se skinem. Ja zato nikad nisam ušao u telje, jer sam na prvom pokušaju moj balkanski primitivizam, sad ja student druge, treće godine se skidam, da ne ubijem Milanka. I kako bi se vratio na Crveni krst i Čuboru. Ali vidiš, taj komad nije doživeo premijeru. I nije, to se ne znam. Nije. Ali si ti paralelno sa tvojom pozorišnom karijerom, koja je u ono vreme bila primarna, ti si žena koja je jako puno u ono vreme radila na televiziji. Obožavam. Ja ne mogu, ja sad bi slagala ako bih rekla da više volim pozorište od televizije ili televizije od pozorišta. Jer sam tako rano, kao sasvim mlada, osetila kameru. To je čudo. Šteta da sam malo više bila fotogenična, više bi igrala na filmu. Pa igrala si i na filmu. Pa igrala sam i na filmu. Ali to je za mene čudo. Kamera, to što kamera uđe u dušu. Znaš, imaš ti glumaca divnih koji su savršeni na sceni, ali ih kamera neće. Nije pitanje lepote. Nego te ne voli jednostavno. A zašto? Zato što uđe u dušu. Imaš glumce fenomenalne, kako da kažem, perfekcioniste, glumce majstore, ali ne igraju srcem. A imaš glumce koji igraju srcem. I takav glumac koji ima tu unutra dušu i srce, njega kamera hoće. Ne mora da bude lep. On kako te gleda, ti odmah vidiš ko je taj glumac. A imaš velike glumce, jako velike. Koje ne pripadaju tom mediju jednostavno. Koji kad dođe kamera, to ne vidi publika iz gledališta. Ali kamera se ušunja u dušu. I tu se desi... Mislim, ima takvih, ali nije važno. Ali ja sam strašno volela televiziju. Čak mislim da sam na televiziji odigrala više i zahvalnih uloga, sigurno, nego u pozorištu. Naprimjer, obožavam tu Grobljansku ulicu Rončevića. I tu se pokazalo da je bila bolja predstava. Naime, bolja televizijska drama nego predstava. Da. Jer jednostavno, dobro, promenili su se i protagonisti. Saletović je radio za televiziju, fenomenalno. A posle za pozorište je Jovica Pavić radio, ali su se promenili glumci. Naprimer, Enver Petrovci nije igrao, pa se i stil promenio. Ali eto, to je, naprimer, nešto što... Da ne pomenem još toliko divnih onih, celu seriju... ovoga, kako se zove, Prijateljstvo Brane Crnčevića, to je majstorsko, pa Gordan Mihić, to njegova serija, pa to su uloge bile za glumce fenomena, i televizija onda bila medij koji je negovao dramu. Jeste i vodio računa o kvalitetu. A drama je bila primarna, a sada je drama u zapisku. Da, imao si jedan put mesečno, si imao dramski program, ne znam, to je išlo ponedeljkom, a da ne govorimo o serijama koje su rađene po 2-3 godišnje. Velika produkcija. Pa, igrao si ti ono ceo život za godinu dana? Jesi igrao nešto? Igrao si. Dobro, glavne uloge smo Zoran Radmilović i ja igrali, Milena Dravić. Da, tu su igrali svi glumci. Igrao si ti, jel si zaboravio? To je bilo 60-ih. Ali Ružice, televizija jeste i tu je Mirin veliki štos. Ja sad tek shvatam. U to vreme su pozorišta bila zatvorena, upravnici su bili
neprikosnoveni, ali Mira, i tu si morao da pitaš, ne znam, upravnika pozorišta da li da odeš da snimeš, a Mira je tu provalila jedan veliki šmekeraj. Shvatila je da u pozorište i dan danas, a i onda, ide, opšte uzevši mali broj ljudi. Televizija je nešto što je ulazilo iz dana u dan, svačiju kuću sve više i više. Glumci su sticali popularnost preko televizije veliku, široku, a onda su, zahvaljujući tome, ljudi dolazili da gledaju te glumce u pozorište. Ali vidiš, na primer, toliko se radilo na televiziji da nije bilo dovoljno glumaca, pa onda smo se mnogo pojavljivali, čak sećam se da je neko i negodovo, kaže, dokle će, ali nije bilo čak dovoljno glumaca da pokriju taj repertoar. Jeste, atelje, zahvaljujući, ne znam, uopšte duhu, tom dobrom duhu koji dan danas lebdi i čuva to pozorište. Sve se promenilo, znaš. Glumci Atelijera 212 su bili najviše zastupljeni na televiziji. Na televiziji, jes. Ali ovo sam hteo da te pitam. U to vreme se, ne znam, putovalo, ali ne tako mnogo. Vi ste zahvaljujući Atelijeru 212 kao jednom mladom pozorištu koji je odmah ušlo u, ne znam, moderna pozorišta za koje je Evropa znala, proputovali sa pozorištem, što je jako komplikovano, vući dekor, kostime, ansambl predstave. Proputovali ste ceo svet. I na tome smo vam zavideli, svi beogradski glumci, oni opet idu, ne znam, u Meksiko, u ne znam gde ste bili. Čudo jedno kako je to bilo. Prosto, znaš, kad se setim toga, kao da sam to sve sanjala. Jednostavno, to je toliko neverovatnih stvari bilo. Mi smo, na primer, držali Lincoln Center kad se osnovao, Metropolitan, nova opera kad se gradila u Njujorku. Mesec dana smo mi igrali. Francuzi su imali veliku scenu, a mi smo imali jedan amfiteatar, manju scenu, i tu smo igrali Virginiju Woolf, Razvojni put Bore Schneidera, Viktor ili Deca na vlasti. To su nas ocenjivali najstroži kritičari, najmerodavniji kritičari Amerike. Cica Perović je bio izabran za glumca godine. Naprav, to su čudesni glumci. To je svemirski glumac. I znaš šta je lepota Ateljeja? Što je Atelje od samog početka bio otvoreno pozorište. Ti si u Ateljeu igrao i sa Brankom Plešom i sa Ljiljanom Krstić i sa Mirom Stupicom. Što je za ono vreme bilo nepojmljivo. Da glumaca Krsta igra u narodu. Tako da ja sam razmišljala dosta o tome što sam ja ostala toliko ceo život u Ateljeu. Ali jednostavno nisam se tu uparložila zato što sam igrala sa svim glumcima i čak i sa onima iz Zagreba kad su gostovali. Tako da i do dana današnjeg, samo sad je malo se izmenilo toliko što su glumci sad se negde rasuli svuda i hoće da igraju najviše na filmu, na televiziji. Novo je doba. Novo doba, potpuno novo. Ali to si u pravu. Znaš, kada smo u istom ansamblu, ja gledam iz svog nekog iskustva, pa je nova podela, pa igrali smo pre mesec dana u ovoj. Tebi čim uđe glumac sa strane u pozorište, on, bez obzira na kvalitet, on jednu novu krv, novu energiju doda. I zato je Atelje uvek imao taj imidž pozorišta koji čuda stvara, zato što kažeš od Branka Pleše do Cilje Jerimića, koji su bili, ne znam... Kad sam ja kao mlada glumica igrala sa Brankom Plešom, kad me on izabrao, pa daktilograf i tigar, pa to je čudo. Znaš, to su neverovatne stvari, pa u tom razvojnom putu išli, ceo svet obišli, pa turneje te, to druženje, nekako... Ima, umetno za pozorište je uvek bilo novca, a sada u ovom siromaštvu teže to ide, drugčije, nema to više. Ali ima nešto, taj gen koji ima tvoja generacija, pre svega mislim na tvoju generaciju. Da, nema ih više. Nema ih više toliko mnogo, ali pazi, ja nije me sramota da priznam, valjda zbog svega ovoga što se meni prvi put dešavalo u životu, misleći na ove ratove, na ovo zlo koje nas je okupiralo poslednjih 15-20 godina, na to nesretno bombardovanje, osjećam se malo, ja to podvodim pod umor, to nije umor, to je jedan nedostatak volje, energije, ali ti si žena koja i dan danas, ja ne znam, ne smem da lupim, trenutno ne znam, a znam da si, ne znam, igraš u Narodnom, igraš u garaži, igraš u Slaviji,
Tvoja energija ne popušta. Ne znam, da li, ali desilo se, namestilo se sad, na primjer, da igram 8 naslova. Strašno, mislim. Pa strašno, pa nema glumca koji igra 8 naslova. Sveta što to nisam pre jedno 15 godina, ali dobro, lepo je. Ja to ne smem da ispustim. Znaš, imam u Narodnom pozorištu, sam u jednom periodu igrala divne uloge. Desilo se tako, Bergmanove sonate, pa... Posle Ace, kada je otišao Aca, pojavio se Siniša. I eto, sreća da sam igrala u njegovim komadima. Siniša Kovačević, da pojasnimo, je čovjek, jedan od možda po meni najboljih dramskih pisaca, ali koji jako dobro pozna i rediteljski zanat i ume sa glumcima. Jeste, sećaš se, prvo smo krenuli... Sa Janezom. Virus smo radili... A ja, ti si radila Virus Janez. Virus gore, tako je krenulo. Siniša je takav kapacitet da on, sem pisanja, verovatno ima tu energiju i da režira. I poznaje pozorište, kako ti kažem, sa svake strane. I to je velika sreća. On je moćan pisac. On je potpuno suprotnost jedna od Ace, baš što se tiče, na primjer, Ace je raspričan, ima šta da se briše. Znači, taj novit. Da se dopisuje i otpisuje, kod Siniša nema. I onda tek vidim koliko je on okapavao nad tim. Nema, njegova rečenica nije ni duga ni kratka, ona je tačna. Tu ne možeš ni ne, ni da, da izbrišiš. Par puta smo počeli neke komade, gde Aca bio prisutan, ili on je isto pripada tom delu Beograda koji ja najviše volim, a to je od Ozgo prema Slavilje, Čuburac. Da, da. I par puta je bio na tim prvim probom i onda ga mi pita, Aco, pa dobro, šta si joj napisao? On kaže, ne znam, prevedite vi sami. Aca nije hteo da otkrije svoju misao do kraja, nego je to prepuštao glumcima, rediteljima, da oni to dešifruju i kažu na način... Da, ali moram da ispred, ja sam se rodila sa Acom, eto tako, od 66. Igrala sam taj Krmeći kas i otišli smo i na Steriju, tamo dobila nagrade i Aca i ja i tako. I ja sam tako slučajno, sudbina je tako htela, da sam se tu regrutovala. Prvo, niko se nije ni otimao da igra, jer to je neizvesno, teško. Ali ja sam, baš zato što sam igrala taj njegov repertoar, i u ovom posle repertoaru ta sredstva sačuvala. Ja ne volim da igram siromašno, ja volim tako malo da se poigravam, a to sam od Ace negde nasledila. Tako da ja i u ovom svom sada periodu života kad nema Ace, što je velika šteta, bit će ga opet kad se pojavi reditelj koji će uhvatiti taj teški zalogaj da ga vari, ali sigurno će Aca ponovo da se vrati. Ja sam sada, na primer, mogla da odigram toliko raznih uloga. Na primer, ja nikad ne igram istu ulogu, istim sredstvima. Zato se ja i toliko i mučim u procesu rada. Ja hoću potpuno da se uvučem pod kožu neke nove ličnosti. Ne igram istim sredstvima i tako sad, kažem, imam tih 8 velikih uloga, toliko različitih, i to je jedna ogromna količina teksta. I drago mi je što sam, eto, u ovoj svojoj drugoj mladosti se okušala na jednom veoma značajnom tekstu, to je Dugo putovanje u noć, Eugene O'Neila, to je klasika, da kažemo, u režiji Bore Draškovića, koji je sa svojom suprugom napravio izvanrednu adaptaciju. On je taj komad koji bi trajao 4 sata, sveo na 2 sata, a ništa nije izgubljeno. I sa divnom ekipom glumaca u Ateljeu 212. Eto, to je nešto na što sam ponosna u ovom trenutku, da sam ja uspela. To je sasvim nešto novo, što nikad do sad nisam igrala. Ali eto, to je sad, kažem, čovek uči do kraja. Evo, tu sam kao jedan master klas prošla, radeći to. Da li velika Ružica Sokić ne libi da paralelno radeći sa Borom, ne znam i sa, da ode u jedno bulevarsko malo pozorište, Slaviju, i da ovaj, sa istim žarom, gde mnogi ljudi ne bi pristali, da vredili bi se na sam poziv,
Ružica, to nije istina, to su neiskreni. Ko god je pozvan, tamo je došao. Sad pitanje da li je prihvatio ili tako dalje, ali znam da su dolazili i reditelji, neću da im imena pominjem, čak su se i nudili. A eto, ja sam dve predstave odigrala tog zavodnika. Hoćemo li Patrića da tražimo EPP? Ali sam ponosna na ovo što sam sa Saletovićem uradila, Mije Ilića tekst o Žanki. To je nešto što osjećam kao neki dug koji je i priroda i Bog i sudbina meni dala i ja dala tom pozivu. Da se progovori o jednoj velikoj glumici. Ne, nego to je, kako da kažem, to nije, ja uopšte ne imitiram Žanku, niti imam te ambicije. Ne, to je progovorila duša. To je govor duše. Prosto, to je u duša Žankina u mom telu. To je nešto neverovatno. Koliko je to, na primjer, ispalo sada interesantno i više slojno. Jer nije na ono, kaže sad kakvi, da li ona liči ili ne liči, da li je to za nje. Ne, nego sudbina glumca. To je sudbina tvoja, moja. To je metafora o jednom strašno napornom pozivu. To je mnogo više od profesije, od zanimanja. To je, kako da kažem, posvećenje, jedna teška strast, kao što je, ima strasti raznih. To je ideja. Pravi glumac je onaj koji se kao bavi tom profesijom kao idejom. Eto, i to se meni to posrećilo u tom malom pozorištu. U nekom drugom pozorištu ja tu šansu nisam imala. Znaš, i zato ja kažem, to je glupost, zašto? I sad i tamo i dolaze i neki ljudi koji su bili malo skeptični zbog repertoara koji je bio šaren, ovakav i onakav, ali sad odjedan put dolaze i stari Beograđani hoće da čuju. Dobro, treba da postoji i tako pozorište koje ima naziv Bulevarsko, koje se bavi lakomadima, lakih tematika, lakog žara, i ono ima svoju publiku. Kako da ne, ali ovo nije to. Tu ima razlih... Dobro, ali ovo je mimo klasičnog repertoara pozorišta slavi. Ali ovo sam te pitao zato što me fascinira ta energija. Energija koju... Ja sam imao prilike da radim sa tobom i znam kada se ovako, kad mi ladamo o ovim temama, to je sve tako, ko nam veruje, ko nam ne veruje, ali znam sa koliko energije ti ulaziš u svaku probu, sa koliko požrtvovanja, bez obzira da li je to predstava u Nacionalnom teatru ili u pozorištu Slavija, da ta energija koja kod tebe ne jenjava, ne popušta. To je ljubav, nije to energija, to je ljubav. Duša izdiše, znaš, duša izlazi, ali ljubav, ljubavi se nikad nećemo odreći. Kad nema ljubavi, nema ni života. To je moj odnos prema pozorištu i tome čime se ja bavim, je isključivo ljubav. A ljubav nekad je ovakva i onakva, nekad je neuzvraćena, nekad je, ali platonska, ima raznih ljubavi. Jednostavno, ne bih rekla da je to energija, nego moje istrajavanje. Znaš, ja sam zaluđena, ja nemam drugi život. To je potpuno jedno posvećenje. Kažu, ne znam, uspeh, neuspeh i ovo ono. Nema, ja sam mnogo radila i mnogo i dan danas radim, jer treba držati to sve i u glavi. Ovaj rad jedan i traži žrtvovanje. Ja sam se žrtvovala, ali meni nije žao. Ali kad čovjek sluša tvoju priču, gdje ti sa puno ljubavi govoriš o poslu kojim se baviš, može da stekne utisak da je tu u tom poslu sve lepo. Ma kako? U tom poslu ima puno padova, puno neizvesnosti, puno gorčina, puno razočarenja, puno zlih ljudi. Pakosnih ljudi koji ti zagorčavaju bez nekog razloga život. I sve si to protutnjala. Ali to ću sad baš da kažem. Pa ti ne znaš koliko sam ja imala padova.
nokauta, meni su oduzimali uloge. Nedavno isto su mi oduzeli jednu ulogu u nekoj seriji. Mislim, to su ovako jednoj već matoroj ženi. Dešava se, to se meni dešava zato što ja nemam zaleđe, ja ne pripadam ni jednom klanu. Ljudi se mene ne plaše, jednostavno mogu da me oduvaju, ali ja se opet stavim na noge kad prođe vetar. Ona babuška. Da, dobro je što ja nemam neko, nisam zlopamtilo, ne mrzim te ljude koji su mi zlo uradili. Ali, naprijed, evo sad osetimo te žute, samo to da ispričam kao kuriozitet. Ja sam tad dobila Zlatnu arenu u Puli. I kad smo došli u Niš, neki žiri, bili su to autoriteti, oni su mene degradirali toliko da sam ja dobila povelju samo. To je ona najniža nagrada, kunem ti se. A ta jedna slovenačka glumica koja je tad, to je tad bilo euforija za slovenačkim glumcima, za svim tim, bio je to jedan vrlo autoritativan žiri. On je njoj dao, o toj glumici i o toj ulozi koju ona igrala, odavno niko nema pojma. A ja ne znam ni da li sam patila to što sam, ne mogu da se setim što sam dobila tu, ali sad kad sam, knjižicu jednu su izdali o meni, povodom Pavla Vujsića, jeste. I onda je jedan svedočio novinar, on me podsjetio na to, on je izređao imena svih tih iz žirija, kaže kako su oni dan danas svako ko mene hoće da uvek vidi kao žutu. A ja to sam odigrala toliko drugih uloga. Ta žuta je, kako ti kažem, i dan danas kada repriziraju ili uloge, imala si ti uloga koje su se naslanjale na žutu, koje su bile, kako da ti kažem, odnosno taj tip, taj milje o kome priča žuta, on ostaje, znaš, postoje uloge koje ti, odigrala si ti neke uloge i mnogo bolje od žute. Pa da, da. Narod pamti to i to mu ne možeš oduzeti. Da, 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 ali hoću da kažem, ja sam tako, a dobila sam žutu neposredno posle toga što su mi izbacili iz filma Sutjeska, da sam igrala sa Richard Martonom, pa kao toliko nisam odgovarala fizički. Dobro, oni kako ćete nađu razmi. Ja sam to tako odbolovala, da sam 7 dana legla u krevet, nisam ni jela ni pila. Ja sam se stidela, znaš. Pa to je užasno, kad bi ja pričala, naprijed to bi bilo šteto što nismo ranije o tome pričali, kakvih sam ja poraza imala, kakvih nepravdi, da su to pravde ili nepravde, ja ne znam. Da, ali to su stvari koje bole. Ali ja jednostavno idem dalje. Sad malo ne volim kad su agresivni prema meni, to se i dan danas dešava. Znaš, tako jednostavno smetam nekad nekome, eto, ali meni je žao to, ali sam navikla, mislim, ali to si me podsjetio sada, ovako sve to izgleda, ja sad sam, ne znam, 40 i možda i 5 godina profesionalni glumac, ne znam tačno, 40 sam proslavila. To znam, ali toliko je to jedan trnovit put bio, toliko je to bilo 2 koraka napred, 3 nazad, pa padni, pa se diži, pa padni u provaliju, pa se izvuci iz provalije, ali eto, to je, ja sam ponosna na sve to, na sve te muke sam ponosna. Jednom rečju, glupo je postaviti pitanje, koja otprilike bi glasila ovako, kada bi se ponovo rodila, Ružica Sokić bi ponovo izabrala profesiju. Samo glumica. Glumica, samo glumica. Ja mislim da pripadaš jednom retkom soju ljudi, generacijski, mislim da je to i da takvi ljudi se više ne rastu, ne rađaju, ili vreme u kome... Mnogo je racionalnije. Racionalnije i ali, šta znam, malo je glumaca, ajde sad da ne budemo, da ne bude sad da te ja hvalim, ali stvarno je kad saberemo, kada uzemo što ti kažeš, postojali su veliki pozorišni magovi koji nikad nisu dotakli tu čar filmske umetnosti, odnosno nisu egzistirali na filmu. Veliki filmski glumci naši, koji na televiziji puć ništa. Retke su karijere, ima ljudi poput tebe, koji su paralelno svoj život istrajavali i dokazivali na sva tri
medija koja... Da, tako je bilo vreme, jest. Nije tako bilo vreme, nego je tako I sad vreme, izvini. Pa jest. Skoro si igrala u jednoj seriji koja se više ne emituje, ali si, kako ti kažem, ne govorim ja sad o kvalitetu, nego ti govorim da ljudi kažu je hoće u Ružicu Isokić. I to je nešto što je evidentno. Kaži ti meni ovo, imaš li nekih, da ne kažem planova, jer planovi, glumci ne prave planove, glumci biraju, ne znaš, ali ima nešto što bi, eto, volela da odigraš, što, ili ti žao nešto što nisi igrala? Ali vidiš, to pitanje mi je često postavljeno, nikad ne znam. Nikad nisam, znaš zašto, ja nikad, na primjer, nisam poželjela neku ulogu koju igra neka moja koleginica. Kažem, bože, što ja to nisam dobila? Možda zato. Ali meni su otimali uloge, moje drage drugarice, misleći da to što sam ja igrala, da će I one odigrati još bolje, razumeš? Ja nikad, ja na kraju, I kad sam bila mlađa, kad su me pitali, jer ja mogu svašta da igram. Neočekivano. A nekad, eto, znam da sam, kad sam pročitala Žutu, mi je srce zaigralo I Devojku sa tri oca. To kad sam pročitala, to me najviše nekako lično dirilo. Ljubav na prvi pogled. Znaš da, zašto? Što sam ja uvijek igrala neke likove koje ja nisam. To nema veze sa mojom privatnom ličnošću, znaš. To je tako I zato sam igrala te žene razne, te naše. Oni su uvijek govorili sa socijalnog dna. Nije sa socijalnog dna, to je tipično za nas bilo. Te nesretnice, te sa margine žene I to. Nije to, nije bilo, ne imali veze sa mojom ličnošću. I onda sam se ja dosta mučila da ja njih zavolim, da ih razumem, da ih protumačim I da ih odbranim. I tako da ja, kad bi me sad neko pitao šta bi volela da igraš prvo, morala bi da pročitam nešto. Tako kad sam pročitala Dugo putovanje u noć, kad mi je Bora Drašković rekao da pročitam, ja sam, ne dočitavši to, ja sam grcala od plača I nazvala ga, to je bilo. Rekla si, to je to. To je to. Ali ne bi nikad mi palo na pamet da ja tražim Dugo putovanje u noć, da ga ja pročitam. Znači, to je kod mene tako bilo I ostalo. Ružice, kada dođu, a uglavnom dolaze naše kolege u ovu emisiju, ja ih zamolim da urade nešto, da urade, ali ne ono kao što mi radimo, ne znam, na raznim prirodama, na sceni, nego, eto, za mene, za dušu. Misliš nešto da kažem? Nešto, kaži mi neki stih, kaži nešto što god hoćeš. Poštovani gledaoci, znaš šta, ono što ti voliš, voliš poeziju, I na kraju posvetio si se sa tome I ja ti čestitam što si napravio taj kabaret. Ja isto volim poeziju. Ja dosta znam pesama, ali specijalno sam volela Miku Antića. Upoznala sam ga, Mira Banjac me odvela posle jedne predstave. Ne mogu da se više setim koja to je davno. Bila sam bila mlada početnica I odvela me u atelje Mike Antića posle te predstave na koje je on bio. I onda je on nas pozvao, on je otišao ranije da kad se spremimo da me Mira dovede, da malo se družimo u njegovom ateljevu. I tad mi je uzeo na jednom belom tabaku, napisao neke stihove I dole napisao Ruži umjesto cveća Mika Antić. Taj papir je žut, iskrzao već. Nismo stigli da se dotaknemo našeg zajedničkog prijatelja I drugara Miki Antića, ali evo, završit ćemo ovu emisiju tako što ću ja reći da je ovo bila emisija Veče vino I pijaninu, da mi je neobično drago što je moja I vaša gošća bila Ružica Sokić, a čas da završi emisiju pripašće Ruži koja će nam reći Miki Antić. Svoju snagu prepoznaćeš po tome koliko si u stanju da izdržiš samoću. Džinovski pulsari samuju na ivicama svemira, sitne izbunjene zvezde sabijaju se u jata. Orao nikad nije imao potrebu da se upozna sa nekim drugim orlom,
mravi su izmislili narode. A svoju snagu prepoznaćeš po tome koliko si u stanju da prebrodiš trenutak. Jer trenutak je duži, teži i strašniji od vremena i večnosti. U slavu Mike Antića.